U ovom trenutku smo u fazi da je grad Pirot konkurisao kod ministarstva za sredstva za taj neki novi konkurs koji će otprilike biti istog tipa i na sličnom principu. Očekujemo, znači, povratnu informaciju da li smo prošli, to jest da li su nam dodeljena sredstva. U zavisnosti toga da li su nam dodeljena sredstva ili nisu dodeljena sredstva, mi ćemo da planiramo sledeći korak, jer u svakom slučaju smo spremni i za taj sledeći konkurs.